Ja ne čitam novine, znači... Evo, piše nešto, Ana vrati 400.000. Ja sam samo čitam naslove, nije ni bitno dakle su, šta su ovo stvari koje jednostavno postoje u javnosti i vrte se, što ti kažeš... To je neka priča koja se vrti već neko vreme, ne znam ko to pušta i ne razumem poent ove priče. Prosto ja ne znam kako Darko živi i šta Darko radi. Mi smo, kao što sam rekla, već razdvojeni godinu dana. Apsolutno znam toliko koliko dođe da vidi Lorenu i to je sve. Dok ste bili zajedno, jesi imala bar kontrolu nad svim tim stvarima? Ona isto priča, da li u dugovima, pa, nije... Znaš kako, ne mogu... Prvo, Darko je zreo čovjek. Ne možeš ti njega da nateraš na nešto ako on neće. Mislim, prosto je tako i mogla sam ja njega da pitam šta hoću, a da dobijem odgovor koji on smatra da treba da mi da. Da. Prosto te stvari su onako i prilično lične, a i generalno njegova stvar. Apsolutno.